Evo nas na zelenom keju, pored zelene zgrade. Mi smo juče najavili da komunalac ne miruje, evo dokaz. Krenut ćemo od ovoga, ovo je novi posao koji ste dobili ili koji želite da pomognete gradu? Pa dobro, jedno i drugo. Dakle, grad je rešio da, pored svega ostalog, gradi ovaj kej u jednoj i drugoj strane, sa jedne i druge strane u nekoj dužini od, mislim, ne nekih 800 metara naniže. Do Bistrice ili? Pa mislim da je tako, dakle. Postoji projekat je dosta skup, ne znam sad ja da, da licitiram tu sa ciframa, ali sigurno nekih 30, možda i 40 miliona, možda i više, ne znam, to ćete pitati njih. Dakle, u planu je da se celi ovaj potez sredi s jedne i s druge strane, da nam se kej produži, što je lepo, ali eto, košta. Mi smo prihvatili da uradimo ovaj deo. Koliko rekao se, 30 miliona? Pa ja... Dobro, pitaćemo. Kažem, toliko, možda čak i više, jer ima dosta posla. Dakle, radi se o nekih 800 i 1600 metara dužnih sa pripremom terena. Bedemi su mali, treba tu dosta zemlje, dosta pripreme. Ide kocka, ide rasveta, idu klupe, kante. Dakle, kao što je tam. Toga, tako je, sadnja, stabala. Tako da je veliki projekat. I zato je podeljen u nekoliko faza da se to može da izvede, da normalno budžet ne oseti veliki udar i da mogu da se rade normalno i druge stvari. Dakle, da sve to preskočimo, ove godine radimo ovaj potez, negde dole do kraja, do početka onih zgrada, nekih 250 metara. To ćemo raditi mi, prihvatili smo da to uradimo. Već smo ovaj beden formirali i dalje su tu u toku neki pripremni radovi, ide sad sloj tampona, još ovde treba ove bankine uraditi sa zemljom. Malo je kasno da se sadi trava, ali će verovatno u proleće da se tu zaseje i trava, dakle ovo treba da izgleda prelepo. Ide sadnja stabala, ide polaganje kablova za rasvetu. Rasveta, klupe, kante, sve ono što ide, dakle, to ćemo to raditi. Mi radit ćemo za, eto, milioni po dinara neke, onako, da kažem, skromne pare, otprilike će toliko biti troškovi materijala, mi, no, ovo naše angažovanje je u sklopu onih naših para koje već dobijamo, dakle, to nećemo naplaćivati. Tu radimo te neke uštede, kao što smo govorili o parku Kale. Tako da, eto, to nam je neka aktivnost u narednih, ja mislim, mesec dana, možda i nešto ranije. Trebalo bi da tokom naredne nedelje, ajde da kažemo, da se završe ovi pripremni radovi, da počne postavljanje kocke. Pa ćemo onda pratiti kako to ide, sve zavisi od vremena, ali valjda će biti sve... Važno da je krenuo. Mi smo veoma često, da ne kažem ja, govorili o tome, ovo je zapadni kej, ali... kao i sve drugo u životu, istočni kraj je nekako zapušten, ima dosta korova. Vi ste me sad obradovali time da ćete tamo u nekoj sledećoj fazi na proleće preskočiti Nišavu. Pa da, to kažete vi, ja kažem da ipak da su kilometri i kilometri keja uređeni. Dakle, to niko nije sporio. Deo gore i sad se ide naviši oko kompenzacionog bazena, smo već sadili stabla, verovatno su nekom trenutku i gore to uraditi, tako da nije da je napušteno, ima dosta uređenog, ali eto kažem, potrebno je dosta para i dobro je da se evo pogledajte kako se kreće ovaj deo korov, dobro je da se krenulo i ja se nadam da u nekoliko narednih godina taj potez dole bude završen i da bude kao i onaj gore, možda čak i lepši. Jeste se trudili da kad uđu sanari da ipak vide ovde da je nešto u redu? Pa dobro, verovatno ćemo ili je slučaj? Mi ćemo do onda verovatno završiti ovaj deo. Nisu tu samo stanari, tu je i Lidl, koji se valjda otvara 10.